Ja sam protiv izgradnje minikilo centrala zaštićenog dobra. Komplikovan proces, mi ćemo iz toga naći način. Znači imamo u svakom slučaju deo onih što započe, to vjerojatno neće moći da se kreće. Mislim na onih koji su počeli izgraditi. Ali onaj drugi deo koji nije započe izgraditi, mi ćemo se potruditi da nađemo način da i njima promovimo i duže. Znači, greška je napravljena jako davno, onda je dozvoljeno da se u zaštićenim područjima grade mini hidrocentrale. Ne postoji mini hidrocentrala koja ne narušava život. Tačka. To je stvar u ministarstvu ekologije, to je moj lični profesor i stavi kako će biti. Mi smo povukli potpis, ja sam povukao svoj potpis. Onda kada je to potpisano, to je bila greška, zato što nismo dobili tačne informacije, neko se nije bavio svojim poslom kako treba, te smo utvrdili među vremenu da na području dotične potencijalne mini hidrocentrale se neće dogoditi. Postoje najmanje dve strogo zaštićene prirodne vrste, pošto to nije bilo papirima na vreme, onda je naravno zbog toga pala čitavi uslovi, procenik i dalje, to se mora na ovo da se radi, a na ovo će biti drugačija situacija. Lokalna samouprava između Čekića i Nakonja. Lokalna samouprava se držala propisa koji su bili pozitivni propisi u to vreme ovde, ali ono što je problem u čitavoj priči, to je da u delu ovih situacija nisu ispoštovani svi koraci koji su trebali biti ispoštovani, naročito nije utvrđivano tačno stanje prirode i prirodnih vrsta na terenu. Dakle, moramo se baviti onim što je suština, a to je da li mi nešto hoćemo da narušimo ili nećemo da narušimo. Lokalna samouprava će biti između interesa oni koji hoće da grade, s druge strane civilni sektor, na trećoj strani ministarstvo i vlada, i to bi se vlada. Ali ono što imate kao problem ovde, to je da imate nesaglasje između lokalnog prostornog plana i planova koji važe na nivou Republike. Time ćemo se mi pozabaviti u ministarstvo, to dovedemo u red, onda lokalne samouprave ne bi bile ni tamo ni ovo. Nisam siguran da baš na lokalnom samoupravu treba toliko baciti drvlje i kamenje, ona je radila ono što je u tom trenutku bilo, da kažem, pozitivno, bez obzira što ja s druge strane kritikujem da je važnije voditi račun onome što zapravo jesu naši prirodni uslovi, nego voditi račun o svakom aktu koji jeste ili nije u skladu sa onim što mislimo da treba biti. Važno da su oni držali svojih ovlašćenja i propisa, razume se, ali ćemo morati sad da usaglasimo sve to.